Ćao svima i dobrodošli u Telegraf kuhinju. Do sada smo snimili jako mnogo recepata, bili smo na putovanju do Japana, do Italije, kroz srpsku kuhinju i tako dalje. Mislim, gastronomija može svuda da nas odvede. I onaj recept koji očigledno vama najviše prio i prirasu za srce jeste bila zdravija pileća Karađorđeva, koja trenutno ima najviše pregleda, pa je samim tim i stiglo najviše pitanja vezano za pripremu tog recepta. Jedno od pitanja je bilo da li može u Karađorđevoj umesto kajmaka da se koristi krem sir, zato što ćete lakše pronaći krem sir nego kajmak. Odgovor je da, ali ako baš mora, pošto to nije isto. Dakle, ovde ima nekoliko stvari koje potiču od kravica. Ovde je maslac, ovde je feta sir, ovde je pavlaka i ovo je neutralna pavlaka za kuvanje. Ono što je zajedničko feta siru, ovoj kiseloj pavlaci i neutralnoj pavlaci, jeste da oni svi imaju oko 20% masti, dok maslac ima 80% masti. Kajmak je namirnica koja to tako po strukturi liči na sir, malo je samo naravno mekši, ali kajmak ima od 50 do 60% masti. To znači da kombinacijom ovih sastojaka možete da dobijete nešto što liči na kajmak. I kad malo prođete internetom, vi ćete zapravo primetiti da postoji nešto što ljudi nazivaju modern kajmak ili savremeni kajmak. I to je zapravo mešavina ovih sastojaka. Ono što uvek ide jeste maslac, feta sir koji je već sam po sebi dovoljno slan i kisela pavlaka, dok neutralna pavlaka je proizvoljna stvar u suštini ako želite da taj lažni kajmak ili moderni kajmak bude malo mekši. Sve što treba da uradite jeste da, pošto vam mere ne trebaju, jeste da odaberete ove namirnice i vidite ovako odokativno da se radi o istim količinama. Znači ide ista količina maslaca, ista količina feta sira i ista količina kisele pavlake. Proizvod koji se na kraju dobije ima oko 40% masti i po strukturi liči na kajmak. Ono što je važno za maslac jeste da ga viljuškom umutite i razbijete, on treba da bude na sobnoj temperaturi, sam po sebi je jako mek. Feta sira ima malo više nego maslaca, otprilike će ovo biti kockice koje treba da ubacim. Dakle, vi uvijek možete da spremite i velike količine i male količine. Ovaj lažni kajmak može da stoji isto onoliko dugo koliki rok traje na namirnica koje ste ovde umutili. Kao što vidite, ovo već počinje da liči na pravu stvar. Maslac mu daje tu dodatnu masnoću koja je neophodna. Tako, i na kraju otprilike ista količina ide i pavlake. Nemojte da uzimate nemasnu pavlaku, onu sa od 12%, zato što je poenta cijela ove priče da dobijete masni namaz. Evo, ajde. Dobro. Ono što je jako dobro je, kao što vidite sami, da od malih nekih količina preostalog sira, preostale pavlake i mekog maslaca koje imate, možete vrlo brzo da spremite lep namaz za doručak, jer ovakve kalorične stvari treba jesti u jutarnjim časovima, a onda tokom dana malo, što se kaže, oladiti. Po meni ovo jeste idealno gusto, ali evo da isprobamo i tu varijantu kako izgleda kad se razblaži neutralnom pavlakom. Znači, bukvalno sam stavila pola kašičice i tačno da, bolje se muti. I to je sve. Trebalo bi da ovo ne mora da se soli, ali proverit ću. Eto, ako u kući nemate kajmak, ako u obližnoj prodavnici ne možete da ga pronađete da bi napravili Karađorđevu šniclu ili neki namaz ili neki drugi specijalitet koji zahteva kajmak, ovo je varijanta. Jako je masno, dovoljno slano i definitivno više ne liči na običan sir sa pavlakom. Zapravo ovaj maslac mu daje jako finu strukturu. Tako da eto, možete malo da isfolirate ako ne možete da nađete kajmak u komšiluku.